rekreativni bazen u kome će moći da se jel te kupaju veliki Britanci. Kako bi ih nazvala, veliki bratovci, big brothersi. Međutim, Miljkoviću nije pošlo za rukom, odnosno Šerpi nije pošlo za rukom, tako da je on nivo svoje inteligencije i svoj nivo inteligencije, kao što rekoh, dokazao još tamo. Onda je ušao u zadrugu jedan, gde je bio veoma povučen, skroman momak, koji se šlepao u Sašku Karani mene, koji je ćutao, nije iznosio svoja mišljenja. Naravno, odgovaralo mu je da se druži sa mnom, jer je sa mnom imao smešne klipove, uvek je bio ušuškan, jer ja sam posvećena nekome koga volim u realitiju, to ste mogli i da vidite. S obzirom da mnogi ljudi komentarišu ljubičanstveni, kako, ne znam da li ima ovih ljubičanstveni, plavičasti, dobro, ružičaste nećemo, zbog naše televizije, kako bih mogla da nazovem ove bele? Beličasti, zelenkasti, komentarišu da sam ja zaljubljena u Šerpu i da ja iz tog razloga imam nešto protiv njega. Ne, naprotiv. On je u Zadruzi 1 bio moj, tako reći, dobar drug, ne mogu da kažem prijatelj, jer smo se napolju videli jednom, na njegovu inicijativu, naravno. I posle toga on je dokazao da se sa mnom družio samo iz koristi u realitiju, da bi opstao što duže. Kada je bio izbačen kao 13-plasirani iz Zadruge 1, sećate se mene trudne kako sam plakala, ispao je u polufinalu, to jest, da, u polufinalu 13. kao 13. prase, je Šerpa ispao. On mene očima u tom trenutku kad sam krenula da se pozdravim sa njim, nije mogao da gleda. Znači, tako me odgurnuo od sebe, izrevoltiran, iskompleksiran, zato što je ispao, a uopšte se nije nadao, mislio je da će dogurati što duže. Tada sam ja videla zapravo kakav je on, međutim, opet sam našla neko opravdanje za njega, rekla sam sebi, dobro, adrenalin, nije se nadao, ok, vidit ćemo se napolju, bit će sve u redu. Moram da priznam da sam se u jednom trenutku zaljubila u njega i da su bile pojačane emocije, jer se iz tog drugarstva rodila simpatija, ne mogu da kažem ljubav, daleko je to od ljubavi. Međutim, ja sam znala Šerpu, sada je Šerpa, tada je bio Marko Miljković. Ja sam se u tog Marka pažljivog, povučenog, koji se šlepa uz mene, Sašku, i na neki način, kažem, na neki način mi se svidio. Međutim, ja sam bila trudna i znala sam da je to platonska ljubav i da od toga nema ništa. I hvala Bogu što sam bila trudna i hvala Bogu što se tu ništa nije dogodilo. Ulazi u Zadrugu 2. Naravno, rekao je, najavio je kada će se smuvati sa Lunom, to je uradio za doček, ja mislim, januara, za doček Srpske nove godine, zato što je znao da Luna ima podršku na polju. Ja se čudim sada ko tu devojku podržava, zaista mi nije jasno. Meni je na neki način žao nje. A žao mi je nje iz razloga što mislim da je ona totalno skrenula s puta, da njoj pomoći nema. Imala sam ja situaciju u realitiju kada sam se borila za neku svoju virtuelnu ljubav, borila. Ali nikada nisam okrenula leđa majici, niti bih okrenula. Kada se posvećamo u životu, ni zbog koga, ni zbog jednog muškarca, znači ne postoji osoba zbog koje bih ja okrenula leđa svojim roditeljima. Dolazilo je do sukoba mišljenja, jer ja sam bila razapeta i bukvalno sam bila između dve vatre i gladila odnose i na jednu i na drugu stranu. Ali naravno, kažu ljudi, ljubav je slepa, gubiš vid i ideš glavom kroz zid. Ja sam vremenom shvatila što se tiče mene da to nije bila ljubav, već da je to samo navika i neko sažaljenje. I da sam se ja jednostavno navikla na tu osobu i da sam ja na tu osobu gledala, bolesno rečeno, kao da imam apsolutno dva deteta. I
ja sam njemu pružala tu bezuslovnu ljubav, ali na kraju je svaka reč moje majke, kako je rekla, tako je i bilo. Iako sam se ja suprotstavljala njoj i svađala se sa njom i palo je mnogo teških reči, jer svaka majka svom detetu želi najbolje. Moja majka naravno ne misli da sam ja ono što je izgovorila u lajvu, kako je rekla, neurotična, nije reka neurotična, nego nesposobna da čuvam dete i ostalo. Ona je rekla to isključivo zbog toga da bih se podvrgla abortusu, jer je znala da sa tim čovekom neću imati nikakvu budućnost. Želela je da jednostavno učim na tuđim greškama, jer ne mogu da kažem da je Željko greška. Željko je nešto najlepše što mi se u životu dogodilo i zbog čega moj život ima smisla i zbog čega tek imam snage i volje da se borim. Svi muškarci su u životu prolazni, ali od jednog muškarca uvijek imaš bezuslovnu ljubav, a to je moj sin. Dakle, da se vratim ja na goruću temu. Što se tiče ovog manipulatora, Šerpe, on je seljački namazan. On je odrastao na ulici, on je uličar, kockar, pijanac, policiji stari znanac, vaćaroš, prevarant, drogiraš, šta sam rekao, drogiraš, narkoman, alkoholičar, znači sve najgore moguće poruke koje, poruke koje može da ima jedna osoba, ima upravo Šerpa. I zbog toga je Šerpa ponovo ušao u reality, jer je ostao bez jednog jedinog dinara i sve što je Luna pričala Anabeli je istina, međutim, Luna je to sve porekla zato što je zaslepljena, zato što je skrenula, jer ja sam gledala slučajno, redko kad pogledam Zadrugu, a iako nemam vremena da gledam, jer sam posvećena nekim drugim stvarima, kažem, Marko manipuliše Luninim emocijama zato što je nestabilna, psihički nestabilna, sa njim tone sve dublje i dublje, skrenula je, jer ja ne mogu da verujem da ja ne mogu da verujem, kao što rekoh, da je svojoj majici okrenula leđa. Majici koja je uvek bila tu za nju, majici zbog koje je njena majka je postala najomraženija majka na svetu iz razloga što je podržala vezu između Slobe i Lune, a Slobe je tada bio oženjen. Posle toga, znači, Anabela je ta koja se sama borila i očuvala i Lunu, i Blankicu, i Ninu, dok je Gagi spržen od alkohola, spržen od narkotika, njemu je mozak spržen od narkotika i zbog toga on vidi iskrivljeno sliku što se tiče Marka Miljkovića. Što se tiče Marka Miljkovića, da, slušaj mi se grlo, ne mislim da je ona toliko protiv majke, ali mislim da njoj mnogo psihički nije dobro. Ona se ponaša kao one devojke, ne mogu da kažem, ja isto imala sam ispade i uspone i padove u realitiju, ali moram da vam sada priznam, po prvi put ja sam glumila. Naprimer, kada ne dobijem cigarete ili ukoliko mi nešto zatreba poput kafe, ako mi nestane kafa, ja sam u stanju da lupam na kapiju, da šizim, da vrištim, jer sam zavisnik od, htjelo da kažem, od narkotika, od nikotina i ne mogu bez cigareta. Tako da sam ja veoma taktički to radila, znajući ishod kako ću ispasti u narodu. Dakle, što se tiče toga, Anabelu sam prezirala i nisam mogla da verujem da jedna majka može da, ona je trebala da dođe i ne da podrži vezu između Lune i Slobe, nego je trebala da je uhvati za kosu još tada i da je dozove pameti. Međutim, da posle svega Luna zbog Šerpe se onako ponaša prema majici, ja sam gledala
da li uskr... da, ponedeljak je bio pretres sa Milanom Miloševićem, kada je ovaj, kako se zove, Milan pitao Anabelu kako se osjećala, odmah da raščistimo. Anabela i Luna imaju sličnu crtu, a ta crta je žele da budu žrtve pošto poto. Ne u smislu žrtve gledaoca, nego su žrtve svog života. I svoj život i sve što im se dešava, one to pokazuju na taj način. Znači imaju taj ton u glasu, to umeće da u narodu izazovu sažaljenje. Međutim, u ovoj celoj priči ja sam apsolutno na Anabelinoj strani, jer kao što se vidi, Marko Lunu iskorištava isključivo samo zbog što boljeg plasmana. Vidjet ćete, pred finale će okrenuti leđa, kao što je radio kako bi dobio druge glasače. Ili ako bude video, on Anabelu ne može očima da gleda iz razloga što se on kolje sa njom. I sada je znak pitanja ko će pobediti, da li Anabela ili Marko. Narod koji bude glasao za Marka Miljkovića, i ukoliko Marko Miljković bude pobedio u Zadruzi, meni ni iz džepa, ni u džep, ali će to biti veliko razočarenje za me, razočarenje za mene i veliko razočarenje za Srbiju, za reality. Tom njegovom pobedom bismo poslali totalno pogrešnu sliku i dokazali bi da je svet izopačen. Ja ne mogu da verujem da on se onako ponaša prema Anabeli, prema jednoj majici. On prvenstveno da voli i poštuje Lunu, nikada, ali nikada ne bi izgovarao onakve pretnje kako će Anabelu da udari, a i sam zna da je Anabela dušu dala i sama očuvala, jer ovaj Gagi, povodljiv narkoman kome je droga spržila mozak, nije mogao da vodi računa o deci, jel? Tako da, Luna na sve to ćuti, a do juče je pričala kako majku voli najviše na svetu. Setimo se sami, koji je uvek bio tu uz nju, i u dobru i u zlu. Da, okrene leđa, jednostavno ja gledam devojku u ponedeljak, o tome sam počela da vam pričam, kako priča Anabela, bolje da je umrla nego što je dočekala tako Uskrs, da je rođena kćerka nečestita. I onda sumiraju Lunu i Marka. Znači, Luna nijednom gestikulacijom lica nije pokazala da je žao zbog toga što i majka plače. Ja se sa majkom posvađam za crnim stolom. Jednostavno, ti ljudi, apsolutno sva ta energija i prosto nas zavade ti ljudi u realitiju. Ali ja nikada svoj majici ne bih okrenula leđa, ni tati, ni sestrama, ni zbog koga, naravno prvenstveno sinu, ni zbog koga na ovom svetu. Tako da, mislim i smatram da kada bi, kao što sam rekla, idem s teme na temu, hoću mnogo toga da vam ispričam, nemam mnogo vremena jer sam prezauzeta i preumorna. Danas sam ceo dan čistila, prala zavese, dezinfikovala, da, lepo sam rekla, stan i sređivala, jer Željko je 4 dana kod mene, 3 dana kod mojih roditelja, iz razloga što mi imamo dvorište, a znate da je vanredno stanje, on obožava dvorište, pa smo se zbog toga tako dogovorili da malo bude sa mnom, 4 dana sa mnom, 3 dana sa njima. Onda ja odem tako kod njih, do malo čas sam bila kod njih, pa onda se vratim, pošto imam dozvolu za kretanje, onda se vratim u stan, malo da odmorim mozak, tako da sam i ja preumorna i trudit ću se da u što kraćem moja sloba, Luna je zbog slobe izgubila samopouzdanje i samopoštovanje, apsolutno sve,
Njoj je potrebna ljubav i ona želi da bude sa njim po bilo koju cenu. Videli smo sinoć kada je žurka bila, isto tako sam bacila pogled, radila nešto, ne mogu da se setim tačno šta. Ovde po kući, bio mi je drug Željko, spavu noću pa mogu i da pogledam ponekad. Videla sam kako mu ona priča u krevetu, histeriše za vreme žurke, a on mrtav, hladan, kao mrtva patka leži, još je stavio onaj povez na očima jer mu smeta svetlo i hladan je jednostavno u smislu voli me ubo šta ova devojka priča. On je čovek koji ima 38 godina, neispunjen, neosporen i njegov najveći uspeh je drugoplasiran u realitiju, a ne dao Bog da bude pobednik ove zadruge. Da se ja pitam, ja bih prvo mesto dala, mislim, ko sam ja da dajem, ja bih prvo mesto, ja bih volela da pobedi Mensur, ali s obzirom i znam da je to nemoguća misija, da volela bih da pobedi Anabela iz razloga što je ona majka, iz razloga što sve majke mogu da se stave u njenu poziciju, da zamisle sebe i da stave sebe u njenu poziciju i znaju koliko je teško kada ti rođeno dete okrene leđa. Ja se s majkom posvađam za crnim stolom, sva što ona meni kaže. I ja njoj oprosim, ali samo realitiju. Van realitija nikada. Onda trčim za njom u apartman, ljubim je, grlim je, izvini mamice što sam ti to rekla. I naravno, naša komunikacija najviše može da ne, naša nekomunikacija najviše može da potraje 2 sata, najmanje 2 sata, najviše 2 dana. A ovo što Luna radi, smatram da je ovaj toliko njoj isprao mozak i izmanipulisao njom i smatram da je devojka na putu za, nažalost, za ludnicu. Ona, znači, sve to što radi, ja ne smatram da ona može nekog više da voli od majke, s obzirom da nema dete, da onako bezdušno gleda kad Anabela plače, kad joj ovaj smrad biždek, koju reč bih upotrebila više za njega, seljober, neispunjen čovek u puti, a ona sedi skrštenih ruku i gleda majku kako plače i kida se i nema apsolutno nikakvu reakciju. Znači, bukvalno buli kao telo šarana vrata. Kao da priča, ne kao da joj plače rođena majka i da priča tako nešto, nego kao da priča neki njen najveći dušmanin. Tako da Gagi podržava tu vezu, jer je njemu spržen mozak od narkotika, on nema više ničime da misli, mozga nema. Ovaj manipuliše i Gagijem i Lunom. Sve što je Luna pričala Anabeli, zbog čega je krila da se pomoći,